Iako je prethodnih godina koristio kredite i sredstva iz fondova za nabavku mehanizacije, jer mnogo znači svaki povraćaj ili manja kamata i ima dobra iskustva pri tome, Zdenko Vareca iz Stare Pazove smatra da će ove sezone mali broj poljoprivrednika da ulaže u novu mehanizaciju. Ima tu najave i IPART fondova i iz Republike nešto, ali s obzirom da je godina bila takva kakva je bila, ne vjerujem da ćemo ući tako nešto. Strana mehanizacija je jako skupa. Jeste ona kvalitetna i traje ona, ali taj prvi ući u tu investiciju, to je jako skupo, a relativno sporo se to nama vraća. Janko Turčan je razmišljao o IPART fondovima gdje je povraćaj sredstava oko 60%, ali sada nije u mogućnosti. To na jedan traktor koji sada trenutno iznosi oko 50.000 evra, znači mi ćemo dobiti povraćaj 30.000 evra, ostaje nam glavnica 20.000 evra. Ako nije čovjek u sistemu PDV-a, to se povećava cena na 30.000 evra. IPART fond ili agencija koja će raditi pristupnu tu te papire za to košta oko 5.000 evra. Plus kamata dok budeš na režimu vraćanja para preko banke, to će iznositi možda još nekih 5.000 za neki izvesni period. Kvarovi se dešavaju tako da je konstantno održavanje neophodno i uvek ima nekih popravki i prerada. Ti traktori, opet naglašavam, sa 30 godina imaju problema i sa instalacijama električnim, ima i problema sa nekim crevima što se podere u toku godine. Što se tiče, šta ja znam, podmazivanja, limarija, nekih varenja, tako sečenja, to možemo sami. Baš nešto na motornoj grupi, ako je neki defekt, to onda ide kod mehaničara. Uskoro slijedi kontrola sejalica za prolećnu setvu, a pogodno vreme kakvo je ove zime treba iskoristiti za pripremu kompletne mehanizacije, jer kad krenu radovi u polju, za to neće biti vremena.